Buonasera, io te ne sono adesso, uova. Dann schauen wir das Thema mal an, zum Beispiel, dann können wir das alles super rein, du mehr like. Ui, ist das aber da, hier ist ein Schwerko. Samu, und geht's an zum Market. Aber das ist nicht doch, die Wanda, die haben wir da, was ich auch schnell so. Oh, ich habe ein bisschen Video. Ja, koji ima Samsung telefon? Može samo ovo da uraći. Dobro, ne baš svi, ja ima Huawei. Ne, nije ovo. Ovo je ukućati kretens.si i onda ti kažeš Google kretens.si i onda oni ti napišu, oni ti odgovore na tiks. I sad, vidite, ovo samo radi na ove nešto drugo, na neke. Na Samsungu, da. Zvrtića tarova, nula zvrtića tarova. To. I to je to što se tiče ovog videa, ostanite mi se. Ali, evo ga Fortnite. Vitor i Rola sam jedno bio. Ima PUBG. Imamo TikTok. Imamo Solitario. PUBG, imamo ovo. Kako on je bravo Sars. Evo vidite što sve ima. Sada sam izdjeli. Sad ćete vidjeti ovo. Vidim da se snimio onaj video, da ste vidjeli. Ne, ali sad je ono gleda. Sad vidite to. To vidite sad. Sad moram pred ovo pogledam. Samo bravo. E sad sam ja skinu sa Bibi. Daj na. Bibi. Bibi prejaka. Vidite ovo. Ovo, jesam ja ovo pokazio, samo ovo. Pa šta si mi uradio? Pa stvarno. Što se smije? Toliko vas je spričao video, ako je ostavite like, evo za vas. Vidjeti da se mogu postaviti, ništa ne radim, ništa. Ne sam se ne radim. I sad vas samo sačijem. Vidjeti što, sad bih se nisam zlata, vidjeti. Dobro, gdje se? Zašto? Zašto uvijek mi pravi zlata, ne? Mislite, zašto? Eto, ljudi me znači što je kako. Imamo da bi ješte našto, koju pisam, daj pisam. Koju, sam sad to našto. Gdje da bi ono našto. Sad da budu zvolite da bi ono našto. Sad mojga boksa ustaša da bi ono kona. 3, 2, 1. Sam je mini ken. Sam je kad biti li ken. Sada ja ću završiti. Pa. Sada ću se učiniti. Sada ću se učiniti.